Danil Medvedev, drugi teniser sveta, kao i njegovi sunarodnici koji za život zarađuju igrajući tenis, prihvatili su da zbog rata u Ukrajini ne igraju pod zastavom Rusije, ali to očigledno neće biti dovoljno da nastave sezonu bez zabrana. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Najrigorozniji su, čini se, Englezi. Prema najnovijim informacijama koje je Britanski ekspres objavio, Medvedev i svi ostali Rusi i Belorusi, kao i njihove koleginice, bit će suspendovani s ovogodišnjeg Wimbledona ako ne pristanu da potpišu anti-Putin deklaraciju. O tome je govorio ministar za sport Velike Britanije Nigel Huddleston, koji je poručio da je to njegova želja. Uputili smo zahtev upravnim telima koji se odnosi na pojedinačne sportiste, da ako žele da učestvuju, moraju da budu nezavisni i neutralni. I to zaista, rekao je Huddleston, preneo Express. On je poručio i koliko bi strogi mogli da budu zahtevi vlade Velike Britanije. Želimo da osiguramo pisanim deklaracijama da neće primati novac od Putina, Rusije ili Belorusije, da neće davati izjave podrške Putinu, Rusiji ili Belorusiji. Ako se izjasne da su neutralni sportisti, želimo da budemo sigurni da su zaista neutralni i zato ne sme da postoji nikakva povezanost sa Putinom. Ako neki pojedinačni sportovi odluče da uvedu potpunu zabranu ruskim ili beloruskim sportistima, i to ćemo da podržimo, zaključio je Nigel Huddleston. Jasno je svima da je Danil Medvedev najveće ime koje se suočava sa ultimatumom britanske vlade, iako je mnogo ljudi iz Rusije i Belorusije koji će ispaštati zbog invazije Rusije na Ukrajinu. Zato i pažnja svetskih medija, kada je reč o zahtevima u Velikoj Britaniji, potpuno poklonjena upravo Medvedevu. 26-godišnji Rus je nedavno po prvi put u karijeri stigao na prvo mesto ATP liste, a uskoro bi mogao tamo i da se vrati. Početak ovogodišnjeg Wimbledona zakazan je za 27. jun, a završnica za 10. jul, i pored ruskih i beloruskih tenisera i teniserki, još uvek je pod znakom pitanja pojavljivanje Novaka Đokovića, šestostrukog osvajača tog turnira, zbog statusa o vakcinaciji.